posle skoro godinu dana sastajemo se sa Dimitrovgradskom književnicom i prevodiocem Elizabetom Georgijev. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam, u poslednjim vašim knjigama bilo je reči o poeziji. Šta ima novo u vašem stvaralaštvu? Pa, nekako 2020. svi bi želeli da zaboravimo brzo zbog ove korone, zbog svega što se dešava, ali meni je ona godina koja mi je u nekom profesionalnom planu dosta toga donela. Pre svega iskoristila sam izolaciju u doba korone da se posvetim sebi i svom stvaralaštvu u nekim naučno-istraživačkom radu, tako da se normalno to tako kako vreme prolazi, kako prolaze meseci, bližimo se novoj 2021. za koju se nadamo da će biti normalnija i bez korone. Donela mi je za sada dve knjige. Reč je o knjizi Putokaz za snovotragače, koju je izdala Gradska zrenjaninska biblioteka Žarko Zrenjanin. Knjiga je rezultat pesničke štafete, manifestacije koja postoji u najstarijima, jedna od najstarijih manifestacija, dečjih manifestacija u Srbiji. Jedino je, su Zmajeve dečje igre starije od pesničke štafete. Postoji od 1975. i voditelji pesničke štafete bili su Ljubav Ršumović, Dobrica Erić, Desanka Maksivović, Mirela Račković od novih autora, Dejan Aleksić, Branko Stevanović. I ove godine sam ja dobila tu čast i zaista sam izuzetno srećna biti u društvu takvih veličina, a s druge strane reč je o biblioteci i kolegama sa kojima, koje poznajem godinama i drago mi je što, eto, ono što sam svih ovih godina radila kao, deklarisala sebe da sam piskaralo, da je to je došlo do ljudi, da je to došlo pre svega do dece i oni su spakovali jednu fantastičnu knjigu na koju sam strašno ponosna, kao što sam rekla, zove se Putokaz za snovotragače. Druga knjiga izlazi ovih dana. Reč je o romanu, mom prvom romanu za decu, Kad je suncem jauče. Jedna pomalo tužna priča, ako imate u vidu da se da je radnja vezana za devojčicu koja je bolila od leukemije i mače koje pomaže da se izbori sa tom bolešću i da pobedi život. Međutim, trudila sam se da napravim jednu priču koja će biti interesantna, koja će biti poučna, koja će biti možda drugačija, koja će biti opomena i odraslima i deci da je život jedan izazov, a istovremeno sa nekom pozitivnom pričom od strane mačke, pošto mačka je pripovedač i glavni lik, pored devojčice naravno, da shvatimo da život je jedan velika radost i da treba da ga zgrabimo. Htjela bih da istaknem da mi je nažalost, motivacija i inspiracija za te stvari je surovost koja donosi ova bolest, leukemija, i da se dosta dece i odraslih ratuju sa kancerom i sa tom bolešću. I tako da sam odlučila da honorar koji sam dobila, prvi ozbiljni honorar i prvi ozbiljni ugovor sa izdavačkom kućom Pčelica, to sam zaboravila da kažem, fantastična izdavačka kuća koja radi fantastične knjige za decu, da taj svoj honorar dam deci koja je bolesna od leukemije. Tako da sam ovih dana u potrazi za ili udruženjem ili vidjet ću nekom detetu, nažalost ima toliko deca u Srbiji koje ratuju sa tom bolešću. Tako da to je roman koji jedva čekam da ga uzmem u ruke i koji bi trebalo da dođe ovih dana. Ono što je karakteristično opet za mene, pošto sam svaštar i blizanac u horoskopu koji je onako grabi život na najrazličitije načine i svašta nešto ga interesuje, zaista volim da prevodim i mislim da je misija ljudi koji znaju dva jezika i koji imaju tu želju i ljubav za prevodom da to rade, jer rade nešto izuzetno kvalitetno i dobro za kulturu. Krajem prošle godine, odnosno početkom ove godine, izašlo u izdavačkoj kući Arhipelag roman Raptus Svetoslava Nahuma, bugarskog autora, a ovih dana uživam u prevodu Zdravke Eftimove njenog romana Četvrtak, koji je jedna fantastična priča i svaki dan, svaki slobodan trenutak zaista provodim sa Zdravkom Eftimovom, fantastičnom bugarskom autorkom,
koja i upravo vođena željom da srpska čitalačka publika se upozna sa jednom takvim pisem kao što je Eftimova, a dolazi iz susedne nam Bugarske. Nažalost, u književnosti, uopšte u izdavaštvu, nekako, ako bih rekla i onako gledam iz perspektive bibliotekara, nekako bolje prolazi zapadnoevropska književnost ili latinoamerička književnost, velike književnosti, a nekako smo zapostavili te male književnosti, a zaista u malim književnostima ima fantastičnih stvari. Tako da, eto, moja mala uloga u svemu tome bit će da upoznajem srpsku čitalačku publiku sa bugarskim autorima i trudit ću se maksimalno koliko može. A moje dečje stvaralaštvo nekako je pokrenulo svojim putem i nadam se da će se nastaviti jer se u njemu zaista prepoznajem. I voljela bih da pre svega roditelji shvate koliko je čitanje važno i koliko je za decu važna dobra knjiga, jer samo od malog čitaoca, malog čitača postane veliki čitač i čitalac i onda normalno veliki čovjek, jer u knjigama je snaga. Kao što sam rekla, ova godina korone za mene je bila i nekako sasvim drugačija i mogu da kažem uspešna. Pre svega, jedan od razloga je Farče. Farče je za mene veliki izazov, časopis, prvi časopis koji radim, nadam se ne poslednji. S jedne strane, kao bibliotekar, svesna sam da deci fale takve stvari. Fali papirni časopis, svašta nešto ima na internetu, može da se čitaju različite stvari na internetu, ali kada se susretnete sa hartijom i kada se susretnete sa ilustracijom koje su fantastične, koje Milana i ja se maksimalno trudimo da sklopimo jednu lepu priču i da deci to bude primamljivo i da bude sasvim nešto drugačije. Farče je dvojezično, srpsko i bugarsko, srpski i bugarski časopis za decu i za mlade i voljela bih o tom časopisu da upoznam i kolege u Srbiji, kolege u Bugarskoj i kolege, govorim sa kolege bibliotekare pre svega, i ljude šire, tako da sam ovih dana, odnosno 2. oktobra, učestvovat ću u jednoj međunarodnoj konferenciji, online konferenciji koja organizuje Hrvatsko knjižničarsko društvo i biblioteka u Subotici, da ću upravo pričati o Farčetu kao nekom fenomenu koji se pojavi u jednoj maloj sredini, o toj maloj sredini sa relativno malim uredništvom koju u stvari čini Farče, da možemo da napravimo nešto lepo i kvalitetno. Normalno, svega toga ne bi bilo da nije Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske koje finansira projekat Udruženja građana Emblema, ali suština je da stvarati časopis i dečiji časopis u današnje vreme jest izazov za svakoga, a mislim da je jedan korak napred, jer bez obzira što živimo u vremenu tehnoloških inovacija i svega što nosi internet i društvene mreže i sve, deci moramo da pokažemo da se ne počinje od toga, nego da postoji nešto što se zove hartija koja miriše, koja je sasvim drugačija, a hartija i samo Farče je jedno malo uživanje koje bih preporučila svako da ga pogleda, da ga prelista, da nauči neke interesantne stvari, da ode u svet mašte, da nešto malo boji, da nešto malo crta i da vidi da eto, u tom malom Dimitrovgradu postoje ljudi koji su zaista kreativni i voli to što rade.